Evo nas opet pred vama. Juče smo se videli, tema je bila poznata, videli ste kako izgleda koalicija, šta su namere te koalicije i videli ste da smo, čuli ste, obavešteni ste da smo zakazali sednicu Skupštine grada vanrednu po hitnom postupku za ponedeljak. Sve ono što se u Kragujevcu dešavalo, dešavalo se po nekom planu nekih tamo stranaka, što je bilo očigledno na sednici Skupštine koju smo imali pre nekoliko dana. Događaji koji su sledili su vam dali odgovore na sva pitanja. Ono što je meni najvažnije sada jeste to da pozdravim predsednika stranke i potpredsednika stranke koji su ovde i da nam daju podršku za sve ono što radimo, što smo radili i što ćemo raditi, a i da jednostavno srpsku javnost uvere još jednom o jednom posebnom odnosu u našoj stranci, o jednom posebnom programu koju ova stranka ima, jedinstvenom u odnosu na sve u Srbiji, koju najmanjemu, najkraće možda se svede na to da je za Srbiju važno svako mesto, bilo ono veliko ili malo, svaki region, bio on veliki ili mali, svaki građanin koji je uvek veliki za svakog od nas i da je u radosti lepo videti se u nekoj muci ili u nekoj podmetnoj toj stvari, takođe vrlo je važno videti se. Dakle, čućete i predsednika stranke i potpredsednika stranke koji su ovde ne samo zbog podrške onome što mi radimo, nego jednostavno da još jednom Srbiji pokažu kako to ujedinjeni regioni razmišljaju i koji pitaju i politika i ekonomija.